Nana, haj nam opet ispričaj kako je bilo prije korone. E, djeco moja, kakva su to vremena bila. Mi bi se skupili i družili. Kako ste uradili test matematike? Spomni ga majke, ti ništa stigao nisam. Ja samo 3 zadatka. Ma ja sam sve uradila. Kao i uvijek, ništa drugo i ne radiš sve što učiš. Pa mora neko i tu. Pravo. Vidi njih. A kakva su to Nana bila druženja? Velika, mi bi fino izašli na park, u park i igrali se, družili se, zabavljali se. Jeste li zajedno i u školu išli? Ja šta nego jesmo, jel tako Muzafere? Jeste, uvijek smo išli zajedno u školu, ja sam najviše volio školu, a pogotovo najviše male odmore. Nemoj da pišeš po tabli. Nemoj, pusti me! Ne, ja sam redar i tabla treba da bude čista. Vidi ove štreberke, odmore, šta što pišeš? Pusti me da završim, imam još... Ali odmore, završi posle odmora. E, blago vama, dedo. Mi danas ni nemamo nastavu. Sve nešto online, nigdje veze. E, djeco, kakva su to tek druženja bila kada bi roditelji došli na veliko selo, pa se mi u sobu zatvorimo i društvenih igara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Šansa. Ja ću pročitati. Kazna za brzu vožnju. $15. E, evo tvoje. Zahvaljujem, evo petak. Dobro je, pa imaš sitno. Dajte meni kocke, sad ćete vidjet. Kao da gledam da ću ja u zatvor. Evo, jesam vam rekla. A šta su to društvene igre? Čuj, šta su društvene igre? To ti je kad više ljudi igra jednu igru zajedno. Pa bolan, dedo, što odmah ne kažeš multiplayer? Kakav bolan multiplayer? To je uživo. Sve je bilo dobro dok korona nije došla. Kad je ona došla, sve se u haos pretvorilo. A jest, vala, najteže mi je bilo što ne mogu kad dođem s vana da spucam svoj omiljeni kolač. Mama mi nije dala prić kuhinji. Te operi ruke, te dezinfikuj ruke, pa onda mi se više ni ne jede. Mama! Što ovo lijepo mirše? Pa moj omiljeni kolač, daj mi jedan. Ne diraj, idi peri ruke, Bog zna gdje si bio, šta si sve diro. Hoćeš li na koronu da nam donesiš? Jao, korona, čovjek ne može ni kolač pojesti od koroni. Najteže mi je padalo što tatu nisam mogla poljubiti. On s posla nako umoran, a ja da ga poljubim, ne, idi peri ruke. Tatice, može jedan zagrljaj? Ne može, Bog zna što se van diralo. Id per ruke. Joj, više je ova korona, ne moš rođenog oca zagrlit. E, kako su to bila dobra vremena? Šta ti je bolo? Ništa, ništa. Kako ništa? Oj, Kin. E, sine moj, s kim si zadnji put kontaktimo? O, kuku majko, evo ga opet. Gotovi smo.